Agente Skali, leteći tanjir se srušio ispred ove kuće. Ako nas pušači ljudi u crnom nisu pretekli, možda se baš u ovoj sobi nalazi prvi dokaz postojanja vanzemaljske inteligencije sa kojom smo se sreli. Agente Skali, prestani da nameštaš grudi i dolazi ovamo. Sam ti rekao da nije dobra ideja da stavljaš silikone ako se toliko voziš avionom. Agente Mulder, otkud ti? Došao sam po vanzemaljca. I da nismo vraćali grudi agentu Skali sa lopatice na grudi koš, stigo bi pre vas. Ali ovaj put neću pustiti da mi ga otmete. Gde je vanzemaljac? Koji vanzemaljac? Pa jeste videli da se ispred ove kuće srušio svemirski brod? Jesam. I da li je iz njega izašao mali zeleni vanzemaljac? Jeste. Da li je vanzemaljac ušao u ovu kuću? Jeste. Pa gde je vanzemaljac? Koji vanzemaljac? Pa se nosite vi malo. Agente Skali, ostavi sad silikone na miru. Ako budemo morali da trčimo, manje će ti smetaju na leđima. Vidi, došao Mulder, jebe. Šta traži ovde koju maternu? Došao sam da uzmem vanzemaljca. A, vanzemaljca? Pa što ne kaši da lepu maternu? Pa gde je vanzemaljac? Koji je vanzemaljac? Pa videli ste da je vanzemaljac izašao iz svemirskog broda. Normalno sam vidio, nisam slep, valjda je. I ušao je u ovu kuću. Da. Zeleni vanzemaljac, visok 1,20 m. Jeste. Sa 4 para grudi napred i 2 na leđima. Jeste, na leđima, baš tako ko agent Skali je. I videli ste vanzemaljca ovde? Normalno je. Pa gde je vanzemaljac? Koji vanzemaljac? Ma se nosite u matri ljodsku i vi vanzemaljac. Skali, ostavi te grudi na miru, inače te dam ljudima u crnom, te drže u tegli ko vanzemaljca. Polazi. Ajmo. Ti klingonac, ćuti, nemoj te ispohujem sad.